Uz zvuke sirene na gradski trg u Staroj Pazovi stigla je policija, hitna pomoć i vatrogasci. Bila je to simulacija saobraćajne nezgode, pri čemu su volonteri Crvenog krsta prikazali pružanje prve pomoći i zbrinjavanje nastradalog. Danas smo radili vežbe iz prve pomoći. Radili smo prelom baze lobanja, reanimaciju i prelom butne kosti. Mislim da je baš zanimljivo i drago mi je što smo radili baš na trgu da i drugi vide šta smo mi to naučili. Najbitnije je dati tom povređenom moralnu potporu, da mu kažemo da nije strašno, da će sve biti u redu i da budemo tu uz njega, jer tako će mu biti barem malo lakše. Mi smo prvo učili teoriju, a onda smo i praktično to sve radili i vežbom se usavršavali i tako da tada nije ništa problem. Bio je to deo aktivnosti u okviru akcije Bezbednost dece u saobraćaju u organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova u saradnji sa policijskom i vatrogasnom stanicom i opštinom, a uz podršku sredstava javnog informisanja. Cilj je da se ukaže na opasnosti u saobraćaju zarad veće bezbednosti svih učesnika, a posebno dece, i bila je to završnica celonedeljne akcije. Mi smo u saradnji sa policijom i našim volonterima obilazili škole, obučavali, vršili radionice, edukaciju mladih u vezi bezbednosti saobraćaja. Također su prevodili decu preko pešačkog prelaza i upozoravali i skretali pažnju vozačima na bezbednost dece u saobraćaju. Tako da, u sklopu te aktivnosti, ovo je danas jedna pokazna vežba. Bio je ovo ujedno deo programa u susret Svetskom danu prve pomoći koji se obeležava 10. septembra, za kada Crveni krst također sprema edukativne sadržaje.